period novogodišnjih proslava, brojnih slava i preslava koje obeležavaju početak godine, poslednjih godina u znaku su i povećanog broja slučaja nasilja u porodici. Da li zbog nagle promene finansijske situacije kućnog budžeta, povećanog unosa alkohola i intenzivnijeg druženja, tek policijski službenici Policijske uprave Pirot u ovom periodu beleže povećan broj prijava za nasilje, a češće zvoni i SOS telefon Centra za socijalni rad, rekla je gostujuća u emisiji Boja grada Marija Vasić, direktorka centra. Mada smo mi i u proteklom periodu imali preko 200 prijava od strane policijske uprave, oko 95 poziva na SOS telefonu i imali 59 slučaja, znači od svih tih ukupnih prijava smo imali 59 slučaja na kojima smo radili gde je postojalo ozbiljno partnersko nasilje u porodici. Odmah moram da kažem da tih 200 prijava nije sve za nasilje. To su prijave gde postoje poremećeni porodični odnosi, gde postoje neslaganja, gde postoje čarke. Ono što nadležne posebno brine jesu sve brutalniji vidovi partnerskog nasilja, ali i nasilja u porodici uopšte. Prisutni su i sve veći strah i bojazan žrtve da prijave nasilje, kaže direktorka Vasić. Mi smo u protekloj godini imali izrečene 4 mere, znači nakon krivičnih prijava i uopšte sudskog postupka, bilo je 4 mera zaštite od nasilja u porodici, koje mogu da budu efikasne, mogu da daju svoje rezultate ukoliko se odmah izreknu i ukoliko te mere se prate i ukoliko te mere, znači, se sprovode. Jedna mera je bila iseljenja iz porodične kuće, bez obzira iz porodičnog stana, bez obzira ko je vlasnik. Te mere postoje u porodičnom zakonu i jedna mera je bila zabrana prilaska mestu stanovanja ili mestu rada i dve mere su bile takođe zabrane, znači, iz mera porodičnog zakona. Prema rečima direktorke centra, sprovedene mere mogu biti efikasne samo u slučaju da sve institucije efikasno i odgovorno rade svoj posao. Uz dobru ocenu i plan rada kako će se raditi na određenom slučaju, rezultat i poverenje građana u institucije ne mogu da izostanu.